Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Abarth VIP Challenge. Evo smo ponovo na stazi Auto Comrades karting centra i ovde se dešavaju mnoge adrenalinske stvari, ekstremne situacije, a moja današnja gošća je, kažem, malo onako blagi zavisnik. Jer tako, Kristina, izvoli. Ajde da sad ostavimo... Znaš kao skočio, šalim. Ajde sad ostavimo kao glumu po strani, to mi ćemo pričati malo kasnije. Molim te, da. Meni se svidela jedna tvoja druga, ajde da kažemo, drugi deo tvoje pasije, tako možda slobodno kažemo. Pa dobro, da. Da. Misliš novu raznolikost, ludila? Ludila, Šalim se, da. to. Ali vidi, to ima veze s onim što ćemo raditi danas. Pa ovo još uvek nisam probala i ne mogu da se nešto pohvalim nekim svojim vozačkim umećem. To ovo ćemo da sjediti. Tako da mislim da ste vi više sad vi u ekstremnoj situaciji ako mene stavite u auto, nego što sam ja, eto. Reci mi kako se zove, čitao sam da si baš fanatik u tome i da, pazi, 5 sati raditi nešto što je izuzetno teško, kad pričamo o ovome što se dešavalo u Bokotorskom zavodu. A da, ali to nisam završila, to je... A da vam veze, pokušaj, ja nisam ni počeo. Pokušala sam, da, to je ušla lava, jeste, to je trka, dugujem Majeru da jednom izguram tu njegovu trku, ali dobro, to je, kako da ti kažem, bolje biti, nisam fanatik, ali jesam, da kažem, posvećenik za stvari koje mi se dopadaju. Ja se šaltam često sa disciplinu, ali bitno valjda da se baviš sportom, pa koliko god mogao, eto, to je. A reci mi najekstremnija, da kažem, najadrenalinskija stvar koju si u životu probala, mislim, ajde, ovo ću probati danas, tako, do danas. Porođaj, šalim se. Ne, dobro je bilo. Pa šta znam, nešto smo kao klinci smo skakali s mostova na nerastegljiv užad, iz aviona, Kilimandžaro, svaka čast, ronjenje, sajkule, šalim se. Vožnja. Šalim se. Pa tako, kao A ti pomoglo to sve, kažem da si sestra na nekim situacijama kada je gluma u pitanju? Zapravo, sad šalu na stranu i celo zezanje, ono da meni adrenalin zapravo najviše radi je scena. Pozorište ili? Pozorište i naravno i snimanje. Mislim samo što mi snimanjem više prije. Ali opet ti kad staneš ispred 300, 400, 700, zavisi gde igraš ljudi, tu je onako, mnogo mi je lakše skočim iz aviona nego tu vrst. Danas ćeš voziti pred stvar, stotine hiljada, da kažem, miliona. Ovi koji ćete gledati, koji će uživati u tvoje fantastičnoj vožnji ovde na stazi. Da, ako imaju toliko vremena, mislim da će mi za ovu stazu treti na 40 minuta. Tebi, ovde, 15 sekundi. Trčeći. Ajmo kako već kod staze da ti pokažem šta treba da radiš i kako to treba da izgleda. Okej, idemo vamo polako do Multivision displaja. Naseo si. Ovdje je fantastična atmosfera. Ja se nadam da ćemo da ovo nastavimo i na stazi. Naravno, kako drugačije. Nisi vidio kako je krenulo, ako ne završimo na krovu, ništa nismo radili. Da. Da. Ja molim ovdje za sliku da ti pokažem kako izgleda staza. Si vozila nekad uopšte na nekoj stazi, karting, bilo šta? Na ovoj sam vozila. Yes! Jednom bila sam najsporija. No. Znači, to su... Dobro. Znači, isto kao i karting, znači koristit ćemo ceo put i voziš onako mirno, ja ću ti pokazati kako je, vidiš. Vidiš ove gume što si me pitali, koliko su blizu. Do njih ne smem da zakačim. Tako je, njih nikako, njih i snimatelje. To su dve stvari koje ne smeš nikako da zakačim. Ovo je Marfijev zakonje sada na vašoj strani. Da. Dobro. Je li ima neka fora gde je kao sečen krivinu, ne sečen? Vidiš kako već zna. Dobro. Vidiš već crno-beli, vi ćete gledati sad ovde kako će preseča auto ovde krivinu. Dobro, to. To ću ti ja sad pokazati kad se budemo ti ja malo vozili u autu. Ti ja pokažem kako sve to funkcioniše, vodiš prvom, drugom, možda će ti reći biti kratko, brzine do 100 km. Tako vozili po gradu. Stvarno? Nikada. Do druge i onda si kao menje brzine. A on se dere kao ono... Kao vrišti ti auto, ko meni ne vrišti. Ne, meni je super, samo pratam muziku i sve to. Dobro. Ovo je glavni put, znači imaćeš krug 2 da malo da uđeš u fazon i onda će ti posle malo i meriti vreme i... Koje je neko optimalno vreme? Sunčano. A da nije bruka?
Idemo polako ka autu. Dobro. Uzmi kacigu, treba će ti. Hvala. A ja ću uzeti sa zadovoljstvom kako je krenulo danas. Idemo. Znači, smesti se na mesto suvozača. Baš. Kacigu znaš da staviš? Znaš da zakačiš kacigu? Sad ćemo da vidimo. Čekaj. Pomoć prijatelja, pa je sve. Čekaj. To je to. Malo me priklalo. Joj, što je tesnac. A jeste, ovo su sedišta koje su napravljena za stazu. Zato se zove Abarth pista. Pista je staza, je tako? Da. I samim tim tako ima i sedišta. Kako je prdno. Prvo jedno, a to je ovo. Abarth. Čekaj da se prvo... Kao bam! U kameru, čekaj. Dobro. Brzine, znaš, vozilo si. Jes. Levo je kvačilo. Može. Idemo polako. Znači, ovo je glavni pravac, start i cilj. Sad te vozim polako. Ovo je polako. Da, ovo je polako. Ovo je ultra polako. Ćeš biti ti sa mnom u kolima kad ja... Ja vozim sve vreme. A? I često vam sve vreme, ne bude brineš. Ja ti pomažem da ti voziš što bolje. Dobro. Sad gledaj, znači ovako kao što si me pitala kako stećem. Vidiš, stećeš ovde krivine uvek gde ti je, Sad, ovdje vodi računa, ovo je možda najbrži deo staze. I nudimo se da ostane. Da li si lud? Jao! Pa tebe... Ne, vozim ti sad polako, samo ti pokažem čisto stazu. Znači, otprilike ti... Povračiću, žalim se, jao! Znači, ja sad ću te provozati možda malo brže. Koju karmu ja odrađujem u mom životu, jao! Čekaj! Znači vidi, kad kočiš uvijek jako. Zato što jedino tako možda se zaustaviš kako treba. I onda polako dodeš gas. Čekaj. Jao! Ovako, ovo je... Idemo. Sad ću ti malo da vodiš, vaš. Pa ne, ja ni blizu, ja ovako vozim. Vozi ti kako se ti osjećaš. Mogu da provozam par puta, da mi ti kažeš gde se ulazi u krivinu. Naravno. Šta je ovo? Aha, to nije kvač. Ne, ovo ti kočnica. Ne, šta si... Ne, ovo ja stiskam. Tu držiš nogu, generalno. Aha, ručna. Aha. Meni je ovdje. To je. Na mogu. Idemo prvo polako, da ti ukapiraš stazu, vaš. Ide sad, kako uleći? Znači, stečiš ovdje, tako je, super. Dobro. Pa onda odeš malo, raširiš krivinu, pa onda opet sečeš, ovdje. Bravo. Dobre, super voziš. I sada? Kočiš, bravo. Ostaneš, možeš da slobodno. Jel sad dajem gas u krivini ili ne? Jel tad dajemo gas u krivini? Kad izađeš iz krivine, dodaš malo gas. A kad izađeš? Tako je. Debele mi butine, vidiš, ne mogu da obućem volan. Možeš se spustiti malo? To je genijalno, jo. Može, samo stani ovdje kako se zove da ti podigne volan. Evo, čekaj. A nema treće, ima treće? Ma možeš, sve jednom možeš kako hoćeš. Čekaj, sad ovdje. Tako je. I tu dajem gas. Tako je, to je odlično. To je odlično, to je savršeno. Gume su brzo, bravo. Ovo idemo ka krtičnjaku. Joj, krtičnjak, dobro. Druga, idemo. Bravo. Ti pričaš šta da To je radiš? odlično. Sečeš krivinu. Tako je, bravo. Opet sečeš, to je to. To je savršeno. Kočim. Tako je, ideš unutra. Ajmo, dodaješ gas. Sad ovdje malo prikočiš, ovdje imamo neku guma, sečeš tu i odmah. Bravo. Odlično. Pazi, koja koncentracija. Vidi, tebi više kočiš. Tebi više neće trebati dupler u ovakvim filmovima, znaš li to? Čekaj bre.
Ne znam. Čekaj ba, ja želim od tebe da čujem Znači vidiš da ti četujem dok vozim, majke ti. Pa idemo, ajmo da završimo ovaj krug, pa idemo još jedan, ajmo, gas, slobodno gas. Ovo ti ujedno i spremanje za tvoj triatlon. Od prilike kočim. Da, uđi ovdje, to, bravo, Kristina, odlično, savršeno. Evo, vidi se šta je iskusan takmičar. Da li će ovo biti takmičenje koje je jedino završila? Nije tako. Nije? Ne zajebavaj. Jedno nisam završila samo. Da čujemo koji nam je krug prvi bio. 57-50. Bravo, odlično vreme, bravo. Ajmo, gas, slobodno gas. Slobodno. Tako ostiš performanse Aberta. Koči jako, bravo, seci. Ko će uhvatiti volan? Idemo, gas, slobodno. Bravo. Jesi mislila da je ovo lako, ili tako? Jesi mislila da je ovo lako? Idemo, ajmo, još malo prođemo kroz cilj, ajmo, pun gas. Bravo. To? Ja, ajde, čujem tvoje utiske. Zadihane. Sreću sam stavila dezodorans, znaš? Kao, bi drugi krug. Srećem, kao i nisam puno doručkovala, ga zoveš. 58. Ti se sviđa autić? Što? Kao će me pogledati? Da. Pa kažu kako si vozila, zvali su me iz Abata, kažu kako je vozila, mi nismo znali na tom autu može toliko brzo da se obrati volan. Fenomenalan, ja sam vozila ko luda nasta, razumeš, ali kako se zove, Ali čekaj, mnogo mi se dopad. Puno novo iskustvo. Da. Je te šibo adrenalin, jest? Jest. Čekaj, treba prilegaš malo. Sad ti. To. Sad, mnogo mi se, gasi. Može slobodno da ga ugasiš, slobodno može da ga ugasiš. Skinemo kacige. Ručna, naočare. I jao. Ja mislim da nisi očekivala ovako nešto. Pa znaš šta, kad si ti provozao nije mi bilo dobro, a onda sam shvatila da možda mogu ja da probam da ni tebi ne bude dobro. Ali vidi, ali ja ću tebi reći jednu stvar. Vozila si odlično. Ja ti kažem, vozila si odlično. Pa ne, shvatila sam da je ovo dosta stabilno, jer se ja inače bojim da ulazim u krivine i sa svojim kolima. Stvarno imam trip da ću da se nešto prevrnem, ali ovo, mislim, božanstveno je, stvarno je... Znaš, drago mi je da čujemo tebe da imaš tako lepo mišljenje o jednom autu koji je bukvalno napravljen za stazu, mislim, znaš, baš je za ovako i tu možda osjetiš i performanse i snagu i kako koči i osjećaš neku sigurnost pre svega. Ne, sigurno se osjećam, to mi je najvažnije, a to sam provalio kad si ti vozio. Stvarno, ja kako sam provalio, ti si samo... Ali sam živa i nisam spala nigde, još kod i vic, kao ispalo mi dete u krivini. A to je zato što smo imali dobro ono sedišta koje su držala sa nas, što si pitala na početku. Pa ja mislim da sam ja radila na stabilizaciji dosta, kao, zbog balansa, kao žali se, anatomski prijenjem uz Abartova, šali se. Ej, hvala ti mnogo, bilo je fantastično, bila je dobra vožnja i pre svega imaće gledati šta da vide, jer stvarno si bila fantastična. Hvala ti, uživao sam.